I pozdrav svima, danas ćemo igrati kartu, vidite. Slenderman's Shadow. Možete posjetiti njihov YouTube kanal. Da, vidjeli ste. Dakle, ja ovdje imam nekoliko strela da izberem. Ova Christmas, što ćemo za novu godinu vjerovatno igrati, ali u nekoj drugoj ima i novi s boljom grafikom i tako to, mislim, nije, ima još jedan, ali nije bolja grafika. Mada ima još jedan Slenderman. U redu. Evo, 6. U redu. Ja, što mrzim ovu mapu. Mislim, nisam ni igrao, ali izgleda onako glupo. Okej. Sad ne sme da me uhvati. Ako skupim sve, dakle, ne znam. Nadam se da ću skupiti sve. Yes. Drugo. Uzmi. Bežim ja odavde. U redu, isključi se. Dobro, idemo dalje. Mada svakako sam izgubio rundu čim se... vidjeli smo ga, čim se on pojavi i izgubili ste, ali... Karneval. U redu, ovdje je još gore. Sophia, my daughter. Isključi prema taj. Ne zanima me što on... Ne, neću. Evo, play, idemo... Evo, ovo sam elementar. U redu. Šta je bro, ovo nervira na me? Osam medveda. Znači moramo 8 igračka medveda da skupimo. Šta je ovo? Ruk? Ovo me pomalo plaši. Da sam ovo ja. Medved jedan. Ovdje ne može ništa da se pročita. Okej, ovdje ne želim da čitam, ne bih volio da znam šta piše. U redu. Ne bi volio ovu da prolazim, ali što se mora. A što moram ovu da prolazim? Ne, bežim.
Znači, spremio sam escape da isključim igricu. Baš me briga. Where am I? Isključio. Ajmo mi da nađemo samo jedan i to je kraj. Potpuni kraj, dakle. Samo još jedan ključ. I ništa više. Ali, aman, ništa. Čak i ako ga ne nađem u roku od minut, dva. Naravno da neću ni truditi se da tražim. A ne, ovo je teško, ne mogu ja ovo da pređem.